Ja bih krenuo prvo od tog izbornog procesa. Ja sam u više navrata to pominjao i u opštini tamo i da kažem sad grad. Meni se nije sviđao taj način izbora. Ne predsednika mesne zajednice, nego je u suštini problem je u izboru odbora. Da vam kažem, nama je da bi donosili odluke potrebno 5% od upisanog broja birača, znači to je nekih 22. I sad, kad bude izbor za ovako se uvek mora, kvorum je uvek problematičan za druge sastanke, ali za izborni sastanak ima više uvek ljudi. Izabere se predsednik mesne zajednice glasanjem od koliko budu kandidata. Međutim, problem nastaje posle kod izbora članova saveta mesne zajednice, jer od prisutnih onda svako digne ruku, ja predlažem ovog, ko je za, jesu. I tu se predlože ljudi koji sutra nisu ni spremni možda da pruže nešto u radu mesne zajednice i otprilike se svodi to na par ljudi koji će da obavljaju tu dužnost. Inače, sastanke ne održavamo često, pošteno to da kažem, ali smo u kontaktu uvijek s ljudima. Mi smo seoska sredina, tu smo najviše što može od ljudi da se čuje, to je kad se izađe ispred prodavnice, to je naš dom kulture, da kažem. I telefonom smo u kontaktu, uvijek svi znaju gde sam ja, da kažem, i posao kojim radim, uvijek sam u kontaktu sa ljudima, tako da predloge i ono što ima uvijek mogu da kažu i da to razmotrimo. Da li ste birali članove Saveta mesne zajednice tako da bukvalno iz svakog kraja sela imate po jednog predstavnika? Obično, to su mi pričali u onim mesnim zajednicama malo većim, kažu da biraju ljude iz svih ulica bukvalno, kako bi moglo da se čuje glas svakog meštanina. Da li to je ovdje slučaj? Gnjilan, na primjer, je veliko selo, oni bi trebali da imaju iz svakog dela, ali to je već, nije takav način izbora. Znači, kod nas se predlaže, sad predloži neko, nekoga za ovog, nekog za članstvo i ako se izglasa, to je taj. Mi nismo nešto veliko selo kao Gnjilan. Ja sam uvek rekao da se izabere predsednik mesne zajednice i da mu se ostavi vremena, da on za 7-10 dana ili koliko napravi tim ljudi sa kojima bi mogao da radi i da to ponovo dođe na glasanje i da sutra neko kaže ti si to birao, to su tvoji ljudi i da traže. I drugo što sam uvek potencirao i pitao u opštini, to je da predsednik mesne zajednice na neki način bude plaćena funkcija. Jer ako može u Beogradu ili bilo da upravnici zgrada budu plaćeni, što i možda i neke zgrade imaju mnogo manje stanovnika nego selo, i da i predsednik mesne zajednice u budžetu, da se izboje sredstva i da sutra neko može da traži od njega da ipak je to sve volonterski, izdvaja se mnogo slobodnog vremena, znači zahteva mnogo slobodnog vremena da se utroši i to bi bilo neko, nije rešenje, ali bi opet moglo da da ljudima više da traže od tog, nego samo ovo.